jedan drugi čovjek koji se još možda ne više, ali možda na isti takav način bavio Crnom Gorom i koji je bio stvarno zaljubljen u Crnu Goru, bio je pisac, prevoditelj, novinar i autor čak nekoliko knjiga o Crnoj Gori, Jozef Holček. Evo, možete čitati ovdje šta piše. Znači, Černohorec, kako on kaže, že je Srbin, pitaš li na narodnost. Znači,